S obzirom da će kraj nedelje biti zvanično, ukoliko bude uplate, održana i prodaja imovine kompanije AH Mura 1. maj Pirot. U ovom trenutku, da li raspolažete informacijama da li je depozit uplaćen ili ne? Mi još uvek u Savezu samostalnih sindikata ne raspolažemo informacijama, odnosno podacima, da li je neko od zainteresovanih kupaca uplatio predviđeni depozit, ali samo da ponovim da je krajnji rok sutra, 24. oktobar, do 15 časova. Tek nakon tog roka ćemo znati da li ima potencijalnih, da tako kažem, kupaca koji su uplatili depozit i da li će javno nadmetanje koje će se održati 27. ovog meseca biti uspešno. Vi ste oprezni kad kažete potencijalni kupac, ali u praksi onaj ko uplati depozit svakako neće gubiti taj veliki novac i potpuno izvesno da će imovina biti prodata, naravno, ukoliko bude uplate. Mi se nadamo da će biti više, zato sam i rekao potencijalni kupac, da će biti više kupaca i da će javno nadmetanje biti sa više kupaca. Da li će tako biti, ostaje da se vidi sutra nakon isteka roka uplati depozita. I samo da vas zamolim da podsjetimo kolika je visina depozita, koja je cena. Visina depozita se ne menja i ona je uvek 126 miliona i 200 hiljade dinara. Početna cena je 200 miliona dinara ili 31,7% od procenjene vrednosti, a procenjena vrednost je 631 milion dinara.